Zdravo svima! Danas pripremamo pileće rolnice iz rerne. Ovdje sam pripremila 3 pileća filea, tačnije pileće grudi, koje ću da isečem na šnicle. Istanjit ćemo najpre pileći file. Posolite, pobiberite ili dodajte malo suvog začina, kao i slatke začinske paprike. Sve da utrljamo, da okrenemo i ponovimo postupak. Možete dodati neki začin za piletinu ili nešto po vašem izboru. Iseckat ćemo malo svežeg peršuna. A naseckat ćemo i 2 čena belog luka. Narendat ćemo zatim malo kačkavalja. Rendat ćemo na sitno rende. 100 do 120 grama sira. Sada ćemo da napravimo jedan dobar i ukusan preliv, tako što ćemo da pomešamo 2 kašike majoneza sa 1 kašičicom senfa. Sada ćemo u jednu činicu da dodamo peršun i polovinu ovog sira. U to ćemo da dodamo i beli luk, pa sve da promešamo. Premazat ćemo sada ove šnicle kombinacijom majoneze i senfa. Pa staviti sir koji smo pomešali sa peršunom i belim lukom. Zatim ćemo jednostavno da uralamo piletinu. Nuljit ćemo pleh, pa poređati rolnice. Premazat ćemo ih zatim ostatkom kombinacije majoneza i senfa, a zatim ih ubaciti u rernu da se peku. 200 stepeni oko 30 minuta ili 40 minuta na 180. Pola sata do 40 minuta je sasvim dovoljno. Izvadit ćemo sada, pošto je ovo pečeno, i dodati ostatak sira preko rolnica. Vratit ćemo u rernu još 5 minuta. I evo, možete posuti sa još malo peršuna i uživati u predivnoj, ukusnoj piletini. Veoma ukusno i sočno, a ja se nadam da će vam se dopasti i da ćete uživati u ovom receptu. Puno vas pozdravljam, ćao!